mogu da ocenim ove 2,5 nedelje rada dosta uspešnim, nemamo povređenih igrača, Sanja Lekija koji dobio udarac na prethodnoj utakmici. Dosta je golova bilo na ovim utakmicama, dosta dobro se igra, eto. I da stanemo na tome, kažem da ne bih hvalio previše, ali je dosta rano. U svo poštovanje i ovih protivnika, to jesu bili prvi i drugi klub iz druge lige i još jedan drugoligaš, ali ipak je to rang niže. Trebaju nam i jače utakmice, trebaju nam i protivnici koji mogu još više problema da nam stvore, da bismo ih rešili kroz trening, ali kažem, zadovoljan sam. Za sad sam zadovoljan. To počinje da dobija neke obrise igre koja treba da bude igra Olimpije. Očekujem pre svega dosta utakmica, osim te 3 utakmice na turniru, zakazali smo još jednu utakmicu s jednim austrijskim ligašem i tražimo još jednu utakmicu za 31. Znači, da odigramo 5 utakmica tamo, da nas posluži vreme pre svega, da imamo dobre uslove terena, da se niko ne povredi i da usavršimo svoju igru kada dođemo nazad, da bude još bolja nego što je bilo ove 3 utakmice.